Magdalena, ćao! Ćao svima! Veliki pozdrav, poljubasi od mene. U današnjem videu pročitat ćemo vam jednu bajku za laku noć. Možda se nekim ovaj video neće dopasti, ali snimamo ga iz samo jednog razloga. A razlog je taj što ćemo se Magdalena i ja za nekoliko dana po prvi put u životu za ove 4,5 godine rastati na otprilike 7 dana. E sad, pošto je Magdalena navikla da je neko, to jest da je mama čita priče za laku noć, a mama neće biti tu, odlučila sam da je snimim ovako jedan video, tako da će pre spavanje moći da ga pusti i nema potrebe da joj i ko drugi čita bajke. Znači, bit će kao da je mama tu. Pa da počnemo. Danas vam predstavljamo Magdaleninu trenutno omiljenu knjigu koja se zove Maša i medved. Najlepše priče u novom ruhu, omiljene bajke prilagođene najmlađim čitaocima. Geronimo Stilton, najpoznatiji novinar na ostrvu Miševa, vodi vas na uzbudljivo putovanje u svijet bajki. A Stilton je ime čuvenog sira koji se od kraja 17. veka proizvodi u Engleskoj. Naziv sira je zaštićena marka. Nekada davno u kućici blizu šume živeli su deka, baka i njihova voljena unuka Maša. Evo kućica, deka, baka i Maša koja se igra u dvorištu sa pilićima. S tim u vezi imamo i jedno pitanje. Koliko pilića ima na slici? Hajde, Bogu, broj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hajde da vidimo da li je to tačno rešenje. Na kraju ove knjige nalaze se rešenja svih pitalica i kao što možemo videti, ovdje piše ima 10 pilića, što znači da je tačan odgovor. Bravo, Bubu! Jednog dana na kapiju su im došle Mašine drugarice i rekli: Mašo, idemo u šumu da beremo borovnice. Hoćeš li i ti sa nama? Evo drugarica, a evo i Maš. Maša jedva čekala da pođe sa njima, ali je ipak najpre pitala baku i deku za dozvu. Oni joj rekoše: ide slobodno, ali nemoj se udaljavati od drugarica, jer bi mogla da se izgubiš u šumi. U šumi je Maša sasvim zaboravila šta su joj baka i deka rekli. Skakutala je od jednog grma do drugog, čas levo, čas desno, dok nije sasvim izgubila iz vidokruga svoje drugarice. Kada je shvatila da je ostala sama, pokušala je da se vrati, ali nije uspela da nađe stazu kojom je došla. Izgubila se u gustoj šumi. Maša je hodala i hodala, sve dok nije došla do kraja šume gdje se nalazio proplanak i na njemu jedna kućica. Možda će u njoj naći nekoga ko bi mogao da joj pomogne. Devojčica je pokucala na vrata, ali ju niko nije otvorio. Evo i kućice i Maše koja kuca na vratima. S tim u vezi imamo jedno pitanje. Kaže, vidiš li gdje se sakrila veverica? No. Da, veverica se znači nalazi ovdje gore na terasi. Evo i rješenje, veverica se krije gore na senu. Tačan odgovor. Maša je pažljivo otvorila vrata i ušla. Kućica je bila ljupka i uredna sa lijepim zavesima na prozorima i velikom drvenom klupom kraj zida. Maša je sela, pogledala unokolo i rekla: baš me zanima ko ovdje živi. Kaže, pronađi predmet kom pripada ova senka. Kaže, rešenje, senka pripada tiganju koji je okačen na zid. Bravo, Bubu, tačan odgovor. Prošlo je nekoliko sati, ali se vlasnik kuće i dalje nije pojavljivao. Sunce je već zašlo, a na nebu su se pojavile prve zvezde. No, Maša je još uvijek bila sasvim sama i čekala da neko dođe. Tada se iznenada vrata širom otvoriše i na njima se pojavi tamna i velika senka. Bio je to medved, veliki i krupan, poput ormara. Sirota Maša se mnogo uplašila. U tom je medved reče: ko si ti i što radiš ovdje? Djevojčica se skupi svu hrabrost pa mu objasni kako se izgubila u šumi i zamoli ga da joj pomogne da pronađe put natrag do sela. Ali on na to samo protrlja šape, sav zadovoljan. Ha, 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 ha. Ja ne želim da se ti vratiš kući, već dugo želim da nađem nekoga ko bi mi postavljao sto, prao sudove i čistio pod. Od sada ćeš živjeti ovdje sa mnom. Kada je čula da neće moći da se vrati svojoj kući, Maša se veoma rastužila i iz lica je potekoše krupne suze.
Pokušala je na stotinu načina da ubedi medveda da je pusti, ali on nije hteo ni da čuje. I tako je devojčica ostala da živi u toj kućici na ivici guste šume gde je pomagala medvedu u svakodnevnim poslovima. Čistila je podove metlom, kuvala ručak, sređivala kuhinju i prala veš. Kao mama bubu. Svakog jutra, pre nego što bi otišao u šumu, medved bi joj prijetećim glasom rekao: "Teško tebi ako pokušaš da pobegneš, ako ne budeš kod kući kad se vratim iz šume, naći ću te i poješću te u jednom zalogaju." Maša je bila veoma uplašena, ali to nikako nije značilo da namerava tek tako da se preda. Zato je ona počela da kuje plan i smišlja kako bi mogla da pobegne od medveda i vrati se bakinoj i dekinoj kući. Mislila je, mislila i mislila, sve dok ju jednog lepog dana konačno nije sinula sjajna zamisao. Kada se te večeri medved udobno smestio u svoju fotelju, Maša mu je rekla: "Medo, dozvoli mi, molim te, da bar jednom odem u selo, žela bih da odnesem kolačiće baki i deki." Ali medved joj ovako odgovori: "Ne dolazi u obzir, siguran sam da ćeš pokušati da pobegneš. Napravi kolačiće i daj ih meni, pa ću ih ja odneti u selo tvoje baki." Sutradan se Maša rano ujutru zaputila u kuhinju i brzo napravila veoma ukusne kolačiće sa trešnjicom na vrhu. Zatim je uzela jednu veliku korpu i rekla: "Slušaj, Medo, kolačići će biti unutra, ali nemoj slučajno da ih pojedeš. Kada kreneš, ja ću se popeti na vrh onog visokog hrasta, posmatraću te odozgo i paziti šta radiš." U vezi pripreme kolačića imamo jedno pitanje. Kaže: "Koliko teglica meda vidiš na polici?" Teglice meda izgledaju ovako, s ovim plavim povezom na vrhu, i evo, nalaze se ovde na ovoj polici. Ajde, bubu, izbroj ih. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Koliko ih ima? 12. Ajde da vidimo da li je tačno rešenje. Na polici ima 12 teglica meda, znači da je rešenje tačno. Medved je tamo pružio šapu da uzme korpu kad mu Maša iznenada reče: "Pre nego što krenješ, izađi začasto ispred kuće i proveri da li si spremao oluja. Ne bi baš bilo zgodno da usput pokisneš." Medved je zabrundao negodujući, ali je ipak poslušao Mašu i izašao da proveri. Maša je to odmah iskoristila i spretno se uvukla u veliku korpu. Dobro se sakrila ispod tasna sa kolačićima i sačekala da se medved vrati. Lukava Maša. Kada se vratio u kuću, medved reče: "Proverio sam, na nebu nema ni jednog oblačka, pa mogu odmah da krenem." I tek je tada primetio da je kuhinja prazna. Pomalo začuđen, medved uzviknu: "Ma kud li je sad nestala ona devojčica? Možda se već popela na hrast." Zatim uprti korpu na leđa i pođe na put. U vezi sa ovom sličicom imamo i jedno pitanje. Gde su medvedove papuče? Tačno, medine papuče su ispod peći. Medved išao puteljkom kroz gustu šumu visokih borova, koje su zatim smenile breze i ostalo šumsko drveće i rastinje. Hodao i hodao i hodao. Medved se već prilično umorio, a onda iznenada ugledao divan proplanak prepun raznobojnog cveća i sav srećan uzviknuo: "E, ovo je pravo mesto za odmor, a usput ću smazati nekoliko ukusnih kolačića." S tim u vezi, to jest u vezi ove sličice, imamo jedno postavljeno pitanje. Pronađi životinju kojoj pripada ova senka. Senka pripada ptičici koja stoji na grani. Bravo, bubu. Sve to čula i malena Maša i dalje skrivena na dnu korpe, pa glasno reče: "Vidim te, Medo, vidim te. Dalje šape od kolača, odnesi ih mojim dragim baki i deki." Medved se nađe u čudu. "Ma gle čuda, ono devojčica baš daleko vidi, sa onog hrasta pred mojom kućom ništa ne može da je promakne." Pošto nije imao kud, uprti ponovo korpu na leđa i nastavi put. Znači, Meda je mislio da je Maša na hrastu ispred njegove kuće, a nije primetio da je ona zapravo u korpi. Vidi kako se smeje, opasnica. Prođe još malo vremena, a medved opet stade da predahne pored potočića, pa reče: "E, ovo je pravo mesto za odmor, a usput ću smazati nekoliko ukusnih kolačića."
Evo i Medinog drugog pokušaja da pojede neki kolač. A Maša se ponovo oglasi. Vidim te, Medo, vidim te. Dalje šape od kolača, odnesi ih mojim dragim baki i deki. Medved poskoči od iznenađenja i zbunjeno uziknu. Ma ona devojčica vidi bolje od sokola. Nekim čudom uspeva da me prati čak i sa tolike udaljenosti. Čemeda i dalje ne primećuje da je Maša u korpi. I medved ponovo ustade i produži dalje hodajući se brže. Jedva je čekao da stigne do sela, isporuči kolače i vrati se svojoj kućici. Već se umorio. Kada je napokon stigao do sela, medved je bio veoma, veoma umoran. Evo bakine i dekine kuće. Čim je našao kućicu u kojoj su živjeli Mašini baka i deka, medved je sve snage zakucao na vrat. Kuc, kuc, kuc. I zatim povika. Hej, otvorite, unuka vam je poslala poklon. U vezi sa ovom sličicom, bakinom i dekinom baštom, postavlja se jedno pitanje. Kaže, koliko paradajza vidiš u bašti? Evo, ovdje ih je već mnogo, pa da ne bismo brojali. Ja mislim da je tačan odgovor 20, ali hajde da proverimo. Ima 20 paradajza, tačan odgovor. Ali buka je uznemirila komšijske pse koji su osjetivši miris medveda izjurili iz dvorišta i počeli besno da laju pokazujući oštre zube. Medvedu je odmah bilo jasno da je u nevolji, zato je brže bolje spustio korpu na stepenici ispred kući i pobegao put šume koliko ga noge nose. Preplašeni iznenadnom galamom, baka i deka izađuše iz kuće ne bili saznali šta se dešava, ali pred kućom nije bilo nikoga. Pred njima je stajala samo jedna velika korpa. Baka upita, čija li je ovo korpa i šta li je unutra? U vezi sa ovom sličicom postavlja se jedno pitanje. Kaže, gde je dedin šešir? Pa da, Magdalena zna na pamet sve odgovore, pošto ovo čitamo svako večer pred spavanje. Dedin šešir je na balkonu gornjeg sprata, tačan odgovor. Tata deka pažljivo priđe korpi, podiže šareni stolnjak kojim je korpa bila prekrivena, iz korpe iskoči njihova unučica Maša. Kada su vidjeli da je njihova Maša živa i zdrava, baka i deka zaplakaše od radosti. Čvrsto su je grlili i ljubili, presrećni što im se vratila. Kada im je Maša ispričala što je se sve dogodilo i kako je uspela da pobegne od onog nevaljalog medveda, baka i deka su počeli na glas da se smeju hvaleći Mašu zbog velike hrabrosti koju je pokazala. Od tog dana su živjeli srećno i zadovoljno. U vezi sa ovom završnom krajnjom sličicom postavlja se jedno pitanje. Kaže, pronađi životinju koju pripada ova senka. Ko je to? Ova kokoška. Senka pripada smeđoj koki. Tačno rješenje. I to bi bio happy end. Srećan kraj. I na posljednjoj stranici ove knjige, to jest na završnim koricama, piše. Ovu knjigu smo pročitali ja i... Mama. Mama, u našem slučaju, Magdalena i ja. A na samom početku knjige, znači na početnim koricama, pisalo je vlasnik ove knjige je... Ja. Magdalena. Toliko od nas za danas. Nadam se da vam se dopao naš video i Magdalena trenutno omiljena priča o Maši i Medi. Kako kažemo, Bubo? Ćao svima, hvala što nas gledate. Hvala što nas gledate, vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao, laku noć i lijepo spavajte.